Gospodin Stojanoviću, bio sam u hali, sve je spremno. Vi pokušavate svuda da budete i sve rešavate. Recite što se tehničke organizacije tiče, što se nas tiče, sve u redu. Da. Delegat je rekao da je sve u redu, da je po evropskim standardima. Drugo, što ima preko 250 takmičara, što je rekord do sada u Srbiji. Naš super teškaš će imati najverovatnije borbe i u četvrtfinale, polufinale i finale. Saša, u eliminacijama ne? U eliminacija danas ne, ali imaće sutra, preko sutra i u subotu. A ova dva mališana? Oni će, vidjet ćemo sada kad bude žreb, da. Sada žreb počinjuje dan, u jedan sat. Evo upravo rade to. Da. Kako se zovu njih dvojica? Aleksandar Zlatković i Ognjen Antić. Aleksandar Zlatković? Da. I Ognjen? Ognjen Antić je prošlogodišnji šampion države. Ognjen Aleksandar je bio treći na prvenstvu države. Da. Tako da, napomenuo bi da je Saša Nikolić pre nekoliko dana postao i apsolutni šampion države u kickboksu. Nokautirao obadva protivnika u prvoj rundi. Momak koji ima 197 visinu i 102 kg u mišićnoj masi, tako da... Nova nada srpskog boksa. Da. Recite mi, vi ste planirali svečanost pred finala, je li tako? Da. Ja očekujem da ćemo u subotu imati goste mnogih naših firmi, kao i gradonačelnika gospodina Vladana Vasića, načelnika za vanprivredu i sve naše ljude. Dakle, svečanost je u subotu? U subotu, da. I u subotu počinje finale od 12 sati. Biće tu proglašenje i najboljih boraca u svakom uzrastu. Tako da, pekere smo kupili, sve smo obezbedili, samo treba borbe da idu i nadamo se uspehu.